Ja sam Dejana Kljajić, a vi gledate Repliku. Samit Evropska unija Zapadni Balkan održao se u četvrtak u Briselu, ali evropski zvaničnici nisu poslali ni jedan jedini pozitivan signal za Srbiju, Albaniju i Severnu Makedoniju. Severna Makedonija i Albanija nisu dobile datum početka pregovora za članstvo, a Srbiji su ponovo uputili samo ucene i zahteve da uvede sankcije Rusiji. Ne mislim da je ovo neki dramatičan šamar i mislim da su lideri ove tri zemlje, između ostalog i predsednik Srbije, dakle da su bili jako dobro svesni toga da je ovo sve zajedno jedan veliki štab, koji bezbednostni štab gde se želi prosto ovaj prostor na neki način staviti u interesnu sferu jednog od budućih globalnih blokova, ali da se za uzvrat ne nudi nikakva šargrepa, čak ni u vidu nekog skorašnjeg članstva u Evropskoj uniji. Nažalost, ponovila se situacija i sa nekih prethodnih samita kad ama baš niko sa Zapadnog Balkana nije dobio ništa i kad se niko od nas nije pomerio ni santimetar sa mesta na kome stoji. Ali ja se nadam da je ovo poslednji put da je ovakav razvoj događaja bio u Briselu i da već u decembru, dakle krajem ove godine, možemo da očekujemo da napreduju pojedinačno i neki kandidati, ali i region u celini. Lideri Evropske unije poklonili su Ukrajini status kandidata za članstvo u tom bloku zbog rata sa Rusijom, iako Kijev nije ispunio sve zahteve za to. Mi ne bi trebali bar da budemo iznenađeni po tom pitanju. Još 2007. godine su Rumunija i Bugarska dobili status kandidata, odnosno postali članice Evropske unije, iako su po svim kriterijima bili u tom trenutku iza Srbije, ali očigledno geopolitički razlozi koji podrazumevaju pravljenje jedne vrste sanitarnog kordona prema Ruskoj federaciji je bio primarniji nego zaista dostignuti standardi i vrednosti koje propisuje sama Evropska unija. To je politička odluka bila i znalo se da će Ukrajina dobiti status kandidata. Uz Ukrajinu je to dobila i Moldavija i tako to treba posmatrati kao podršku Ukrajini, podršku Moldaviji, ali ništa nisu uradile na planu reformi da bi zaradile taj status. Dok kad se setim šta je Srbija sve morala da uradi između 2009. i 2012. da bi 2012. dobila status kandidata, onda stvarno to nije fair, ali situacija je takva. Evropska unija, verovali ili ne, poručila je građanima da ukinu hlađenje i grejanje kako bi uštedili struju i tako se izborili s nedostatkom ruskog gasa. Ili pa kao što rekoši, Rusi mogu i da popiju svu votku. Dakle, ne, potpuno je jasno da postoji jedna konfuzija među prvacima i političkim liderima Evropske unije i da je prosto globalna ekonomija u kojoj spada i ruska i zapadna toliko bila integrisana da je nemoguće sada razdvojiti uprkos političkoj volji i političkoj želji. Dakle, kao što ni Rusi ne mogu baš tako hitro da izgrade gasovod prema Kini, Indiji ili da nadoknade količine gasa koje su izvozile na zapadna tržišta, isto tako je nemoguće ni da zapad diversifikuje svoju nabavku fosilnih energenata pa da od jedan put kompenzuje na nekim drugim tržištima sve ono što je do sada nabavljalo od Rusije. Tako da između želja političara i surove realnosti će uvijek na kraju da pobedi. Pa neki predlozi su smisleni, neki nisu, ali ne zavidim im u kakvoj se situaciji energetskoj nalaze posle svega da isplivavaju i takvi predlozi koje građani Evropske unije ne znam kako prihvataju i kako će prihvatiti, ali se isto nadam da će se ove sve alternative koje se koriste da bi se nadomestio taj energetski razvod sa Rusijom možda dati rezultate do kraja godine i da neće biti takvih situacija gašenja peći, hodanja u džemperima, kaputima i tako dalje. Predsednik Rusije Vladimir Putin ima još jedan adut u ukrajinskoj krizi. Evropa, a za njom i Amerika, u ogromnoj meri zavise od ovog ruskog džina. Generalno, i ruska ekonomija i ruska vojska su već godinama pripremaju za mogući sukob u Ukrajini. To je potpuno jasno, dakle, kada se pogleda i spoljna politika i ekonomska i na kraju kraja bezbednostna Ruske federacije od 2014. na ovamo. I da su oni jednostavno samo čekali priliku da ono na otprilike odgovore na bezbednostni izazov koji im je Zapad priredio u Ukrajini. Ja se nadam da neće koristiti najjače adute i da će se pre toga doći do nekog razgovora, dogovora, prekida vatre, primirja, mirovnog sporazuma, svi to očekujemo. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov optužio je zapadne zemlje da prikrivaju laži kijevskog režima.
kad je rat, nema istina prva strana. Dakle, sukobljene strane, a treba biti potpuno otvoren, Zapad ovde formalno nije u ratu, ali de facto jeste protiv Rusije, dakle, preko ukrajinske vojske, dakle, sve tri strane se koriste određenim medijskim manipulacijama, ali opet kažem, mi smo bar ti koji su na ovim prostorima tako nešto iskusili i ne treba da se čudimo niti da budemo sablaznuti zbog toga što se zloupotrebljavaju i žrtve i stradanje naroda i građana. U svakom ratu prva strada istina, tako da propagandni rat ide paralelno sa onim pravim ratom na tlu Ukrajine. Ja ne mogu da procenim ko više koristi propagandne mehanizme i dezinformacije i tako dalje, ali toga ćemo se još nagledati.